Dobroveče svima. Okupili smo se večeras zbog jedne jako važne teme. Počinje novi projekat metroa na Makišu i ovo je ustanak za vodu. Moj večerašnji sagovornice Nebojša Zelenović spred akcije, Dragoljub Bakić, arhitekta, Sonja Pavlović, arhitekta, Žaklina Živković iz Prava na vodu, Radomir Lazović, Ne dajmo Beograd i Aleksandar Jovanović Ćuta, Ekološki ustanak. Ovo je jedna od najvažnijih tema trenutno za Beograd. Beograd ovim projektom može da ostane bez vode. Na vodoizvorištu se planira jedan ozbiljan projekat, ne samo metroa, nego i stambenih nekih objekata. I zbog toga ovaj razgovor počinjemo sa našim arhitektima da vidimo šta oni misle o ovom projektu i da li je on izvodljiv bez ugrožavanja pijeće vode Beograda. Dragoljube, ako biste mogli da se obratite prvi. U ponedeljak počinje okupacija Makiša. Gradska vlast i vlast uopšte je rešena, čvrsto rešena da nam ukine vodu, a mi smo čvrsto rešeni da ih u tome sprečimo. Važno je ovo večeras što se medija tiče, jer Beograđani su neobavešteni. Oni ne znaju šta im preti. Makiš je ugrožen sa tri strane. Njemu preti metro, preti mu naselje od 45.000 ljudi i preti mu Rio Tinto. Što se metroa tiče, to smo puno pričali i Vrapci znaju koliko je to besmislica i još ćemo pričati, ali oni to počinju u ponedeljak. I to triumfalno, euforično najavljuju. Što se tiče Rio Tinta, to ćemo tek pričati. Ono što ja hoću da vam pričam večeras, to je kakva opasnost po vodoizvorište preti tom masovnom urbanizacijom. Još 14. godine, kada je na mesto gradonačelnika došao sadašnji ministar finansija, oni su promenili generalni urbanistički plan koji važi do 21. Promenili su ga skoro tajno, da bi 16. uz pomoć tadašnjeg glavnog urbaniste Beograda uneli to u generalni plan kao izmenu plana. To je već 7. ili 8. izmena tog generalnog plana. Šta su oni uradili? Tada su oni doneli odluke da se pravi Beograd na vodi i da se pravi Makiš. I Makiš su radili tajno, 6 godina. Nikada Makiš nije javno raspravljan stručno. Nikad. Nijedna stručna rasprava o Makišu nije bila. Nego se prošle godine, negde u ovo doba, pojavio projekat na javnom uvidu, korona, pola zaključeno, ne može da se priđe, nema nikakvog pristupa, ko je video, video. Onda je jedna fingirana javna rasprava na kome nisu nas pustili sem nekolicine, da bi poslednjeg dana prošle godine u Sava centru uz veliki protest ljudi napolju koji su hteli da uđu na skupštinu da spreče donošenje odluke, ta skupština je usvojila plan detaljne regulacije za Makiš za 4,5 miliona kvadrata. To je 2,5 puta od Beograda na vodi. Kad im je prošao Beograd na vodi, onda, naravno, apetiti su porasli, to im se usladilo da prodaju kvadratni metar po 10.000 eura. Ko je vlasnik i kome ide, verovatno ćemo neka saznati. Šta znači na Makišu podići grad od 45.000 ljudi? 4,5 miliona kvadrata je 82.000 stanova i isto toliko automobila. Oni su te 14.
pomerili zaštitnu zonu Makiša sa Lazarevačkog starog puta, ulica Vodovodska, pomerili su na magistralu, Savsku magistralu. To je novi Obrenovački put. I tako dobili skoro 700 hektara. I onda su izvršili prenamenu poljoprivrednog zemljišta u građevinsko zemljište i za to odredili 425 hektara da podignu to naselje. Pritom oni proturaju jednu prevaru, kako će, kao što je prevara za Beograd na vodi bilo onih 4 milijarde eura koje navodno drži onaj u ruci, gradonačelnik, što nije bilo ništa od toga, jer je posle u ugovoru pisalo da ima prava investitor, kad podigne jednu kuću pa proda stanove, onda pravi drugu kuću. Znači od tih para, od 4 miliona eura nema ništa. Čista prevara. Ovi su sad smislili kako će to biti naselje jeftinih stanova za mlade. Što je velika laž i prevara. Ne može da bude jeftino naselje kada treba nekoliko kilometara da dovedete infrastrukturu, jer tamo nema ništa, i da pravite kuće u vodi, u mulju, sa šipovima dugački 30 do 40 metara. Ne može, a hiljade ih ima. Takva gradnja ne može da bude jeftina, prema tome to je laž. To će kupiti isti ovi koji kupuju na Beogradu na vodi. Znači, infrastrukturu pravimo svi mi iz budžeta, a onda stanove kupuje 5% imućnih. Kako? I to će se valjda jednom saznati. Kad imate 82.000 parking mesta, kad bi to poređali sad ovako po površini, tamo po njivama, za to vam treba 220 hektara. Jer svako mesto mora da ima 25 kvadrata, kad bi pravili parking skroz, jedan veliki parking, mora se ostaviti 25 kvadrata po vozilu, radi manipulacije i saobraćajnice, sve što treba, i to je znači više od pola kompletnog zemljišta određenog za naselje. Tako da je to apsolutno nemoguća misija, ali oni će to verovatno i da krenu, kao što, ako ih ne sprečimo, kao što su krenuli sa Beograda na vodi, pa sad imamo prvu metastazu, ovaj metro i ova prva linija na Makišu, to je prva metastaza Beograda na vodi. A bit će ih još mnogo, tek kad krene saobraćaj i kad se tu useli onaj broj koji bi trebalo da se useli, ukoliko ne ostane prazan. A ako se svi useli, to je 25.000 ljudi. Za njih treba 25 miliona litara dnevno, govorimo o Beogradu na vodi. Tu vodu Makiš nema, fabrika sama nema. Mora se napravi nova fabrika. A ako bi se napravio Makiš sa 45.000 stanovnika, tu treba 60 miliona litara dnevno vode. A da ne govorim struja i ostalo. A da ne govori šta znači kad sad oni svoje fekalije uzvodno odade cigalnije izbacuju. Nema odade cigalnije i kupališta ništa. E sad, što se tiče urušavanja i uništavanja izvorišta, vodoizvorišta. Tu su dve ravni, znači kad sam govorio o parkinzima, znači ne može se parkirati na 220 hektara, nego mora da se prave garaže iznad zemlje i ispod zemlje. Ako pravite, jednostavno morate, ne možete da uzmete 220 hektara za parking. Kad pravite garažu, znači morate bar jednu onu garažu, morate kopate bar 4-5 metara. Vi ste ušli u vodonoseći sloj, takozvanu prvu izdan, gde je bogatstvo podzemne vode, naročito one koje dolazi iz pobrđa gore gde su naselja. I sad, ako vi tu krenete da kopate temeljne jame, vi morate, da biste u njima radili, vi morate da iscrpite vodu. Znači, to treba da rade stotine i stotine pumpi. One će potpuno poremetiti tokove podzemne vode i smanjiti izdašnost reni bunara.
Još uvek ne govorim o zagađenju, govorim samo o smanjenju izdašnosti Renibunara. A možda zamislite sad kad počne izgradnja objekata sa šipovima 30 i više metara dubokim. Jer na 30 metara je druga takozvana izdan gde imate drugo bogatstvo vode. To su slojevi peska i šljunka koji kao sunđer drže tu vodu. To su ti hidrokolektori takozvani. I sad vi zamislite kako izgleda kad tu na tom nivou gde su cevi, šuplje cevi, takozvani drenovi Renibunara, oni su na tih 30 metara kroz koji se crpi voda pumpama iz Renibunara i šalje u fabriku vode na Makišu. Kako izgleda kad sad vi hiljade šipova pobijate na nivou gde se nalaze ti drenovi? To će potpuno da uništi tokove podzemne vode, a kad vi počnete da razbijate stensku masu koja je na 30 metara da bi im stavili glave svojih šipova i utemeljili objekte, vi možete, razbijajući te stene, i da ode ta voda, i da pomegne negde. Sve je moguće. Šteta što ovde nema nekog hidrogeologa da vam on malo to podrobnije objasni. Znači, užas je na samom izvorištu uopšte graditi. A da ne govorimo kako je svako gradilište, pa makar i za jednu običnu kuću, za vilu, u stvari kontaminirano zemljište. Jer tu kaplje rđa, tu je i cement, tu kaplje motorno ulje, tu su bitumeni, tu su azbesti, olova, aluminijum, čudo. I to zagađuje podzemne vode. Prema tome, Beograd će biti žedan. I preti mu žeđ ako mi ne sprečimo ovu pohlepnu, bahatu, a neznalačku vlast da nam okupira Makiš. Mi smo i Makiš pre 10 godina dali da ga čuvaju, a oni ga nakon 10 godina prisvajaju. Hvala lepo. Sonja, vi ste radili gomilu arhitektonskih projekata. Da li je ovo najgori i kakva je vaša ocena? Pa ja sam radila dosta arhitektonskih projekata, a jedan poseban deo toga su projektovanje postrojenja za pitke vode i za otpadne vode, između ostalog i rekonstrukcije svih postrojenja u Beogradu. Tačno jeste da Beograđani ne znaju koja opasnost preti sa Makiša što se tiče snabdevanja vodom, a što bi ljudi znali? Ljudi se bave svojim poslom, plaćaju javnom preduzeću komunalnom da vodi računa o tome, uredno namiruju svoje obaveze, međutim tu greše. To možete kad imate jednu odgovornu vlast koja to, ova to zapravo nije. Naprotiv, ovo je vlast koja održivi razvoj posmatra kao održivo ostajanje na vlasti po svaku cenu. Cirkularna ekonomija za njih znači uzimanje ogromnih budžetskih sredstava da se upropasti nešto, da bi se posle uložila ogromna budžetska sredstva da bi oni ispravili te greške. Jednostavno rečeno, dva put su dobri, a mi u svakom slučaju imamo veliki problem. Šta je interesantno za Makiš? Zapravo nije interesantno, situacija je vodosnabdevanja u Beogradu, pa vezano i za taj Makiš, je jednim delom već postala problematična. Zbog smanjene izdašnosti Renibunara mi već imamo postrojenja Bele vode, Banovo brdo, jezero koji rade sa 50% kapaciteta. Jedini koji rade sa punim kapacitetom su postrojenja Makiš 1 i Makiš 2 i to zbog toga što uzimaju i prečišćavaju vodu iz živog toka reke Save, a ne iz ove podzemne izdani. Nažalost, ova je zaštitna zona smanjena, to je urađeno na osnovu studije koju je uradio Jaroslav Černi, nekad sjajna kuća u kojoj sam provela 15 godina i ispekla ta znanja u vodoprivredi.
Međutim, sada je to kuća koja je radi u korist ove vlasti i u dužem nizu godina unazad je to pokazala svojim brojnim studijama koje su sramne. Ne samo kad je u pitanju Makiško polje, imamo smanjenje zaštitne zone, imamo problem i kad je u pitanju Surčinsko polje, gde se predviđa izgradnja tog nacionalnog stadiona i također ogromnog komercijalnog stambenog centra, također na izvorištu vode. I sad, govoriti o značaju vode, to je stvarno potpuno neverovatno da neko od nas, bilo ko to ne razume. Međutim, sad je na nama. Da li ćemo mi pustiti da sve ode sa tom vodom, odnosno niz vodu, ili ćemo ozbiljno shvatiti da ovakav jedan projekat koji oni predviđaju na Makiškom polju, ovo je zapravo, nije jedan objekat, to je veoma složen kompleks objekata koji će trajno narušiti te režime podzemnih voda. Takve situacije nisu retke, desile su se u Požarevcu sa dva divna izvorišta koja su ostala van funkcije, zašto se ne bi desila i u Beogradu. Da bi taj projekat bio stabilan, on mora da bude stabilan po više osnova. On mora da bude stabilan inženjerski, znači da bude stabilan od geomehanike, preko hidrogeologije, do seizmike i mnogo toga još. Ovaj deo ću ostaviti po strani. Činjenica jeste da pre svega što se tiče hidrogeologije, geomehanike, on apsolutno nije stabilan objekat, jer vrši prekomerno veliki uticaj na podzemne vode, van dozvoljenih granica. Projekat taj, odnosno taj kompleks objekata, bi morao da bude ekološki stabilan, morao da bi da bude ekonomski stabilan i morao bi da bude socijalno stabilan. Mi ni jedan od tih elemenata nemamo. Ekonomski on je neodrživ objekat, znači ekološki on vrši preterano veliki uticaj na prirodno okruženje i narušava tu prirodnu ravnotežu, a sociološki šta znači ta stabilnost? To znači da lokalna zajednica treba da ima neku dobrobit od tog projekta. Mi od tog projekta ne da nemamo dobrobit, nego ta iskazana sredstva od tih 7 milijardi evra su zapravo mnogo veća. Reći ću vam evo i zbog čega. Potrudit ću se da budem kratka i jasna. Izdizanjem nivoa i nasipanjem tog terena koji mora da se naspe da bi se izveli te objekti, kolega Bakić je to objasnio, silni dovodni i odvodni cevovodi sa postrojenja pitkih voda i jezero i Bele vode i Banovo brdo i Makiš će biti ugroženi. Znači mi ćemo morati da imamo nova ulaganja u tu infrastrukturu, te linijske cevne objekte da bi voda mogla da dođe do nas. Treba će nam čitav niz mnogih pumpnih stanica da bi voda došla do nas. To nisu jeftine objekti, ti infrastrukturni, i to nije mala investicija. Beogradski vodovod i kanalizacija je predvideo da mora da se izradi postrojenje za prečišćavanje pitke vode Makiš 3. Znači, Makiš 3, pored Makiša 1 i Makiša 2, i Beogradski vodovod je u pravu. Ako hoćete da napojimo sve te ljude vodom, ako hoćete da zadovoljimo potrebe za tim kapacitetom, nama je potrebno još jedno postrojenje, pogotovo što u toku izvođenja tih radova postrojenje Bele vode će biti van funkcije. Znači, to je uslov. S obzirom da je Makiš 3, kao i Makiš 1 i 2, prečišćava savsku vodu, a ne tu podzemnu vodu, mi dobijamo jedno postrojenje koje je veoma, veoma zahtevno i skupo. Sa jednom skupom, izuzetno tehnologijom. Tako da će Beograđani iz budžeta morati da plate mnogo više od tih predviđenih sredstava koje su dati, da bi dobili ono što već imaju. Mi imamo već vodu,
dobro kvaliteta, a sada ćemo morati da uložimo nova sredstva zbog tih megalomanskih projekata da bismo i dalje mogli da pijemo vodu. Znači, mi se u 21. veku borimo za vodu, možda je to i karakteristika 20. veka svuda u svetu, ali to kod nas nije morao da bude slučaj. Znači, naš jedini način da rešimo ovaj problem je sistemsko rešenje. Nema rešenja bez sistemskog rešenja. Mi smo potpisali i protokol o vodi i zdravlju i zemlja smo potpisnica koja bi trebala da ga poštuje. Međutim, mi to naravno ne poštujemo, ne brine se o vodi kao prioritetnom resursu, ne brine se o javnom zdravlju koje je direktno vezano sa vodom. Tako da mi postigli nešto, mi moramo da dođemo do promene sistema. A promena sistema, došli smo promenom sistema do politike. Znači, samo promenom sistema i jednim odmerenim odnosom i domaćinskim odnosom, da kažem narodski, prema prirodnim resursima i građanima kao najvrednijem prirodnom resursu, mi možemo da rešimo problematiku kako ove gradnje na Makišu, tako gradnje na Surčinskom polju, i javnost mora da dobije ono što javnosti treba za normalan život. Da li će vlast to da reši nekim uključivanjem javnosti, nekim referendumskim pitanjem, šta je to za njih, naravno ne po ovom novom predlogu referenduma, šta je to ono što je potrebno građanima, ili će naći neki drugi modalitet, ali jedno je sasvim sigurno, kogod dođe posle ove vlasti na vlast, neće mu biti lako, jer za ispravljanje grešaka i zlodela ove vlasti, slobodno ću tako reći, jedan život je malo. Znači, moraće se to prebaciti malo i na druge generacije. Hvala. Hvala, Sonja. Žaklina, već dugi niz godina bavite se odbranom vode. Kako vama izgleda ovaj projekat? Da li je ovo izvodljivo i šta vi mislite? Da li je voda u Beogradu trenutno najugroženija? Hvala Teodora, hvala akciji Ekološkom ustanku što su nas zvali. Ja moram da vam se izvinim što nisam spremila govor. Bilo je jako teško spremiti nešto i isplanirati i rešila sam da pričam iskreno onako kako osjećam. I stvarno se slažem sa Sonjom, ne mogu da verujem da mi moramo ovo da objašnjavamo. Očigledno moramo i moramo sve više da objašnjavamo. Ne zato što se nismo borili, kao što si rekla, borimo se već dugo vremena, nego zato što je napad sve veći, sve više frontova i jako je teško imati neki sistemski odgovor na to. Idemo već godinama po Srbiji, govorimo ne damo, ne damo reke, ne damo banje, ne damo pijaću vodu. Više od milion građana Srbije nema pijaću vodu. Oni koji imaju pijaću vodu je uskoro neće imati. To je ne samo iz ovih kratkoročnih razloga o kojima pričamo i ovih sistemskih problema sa kojima se suočavamo. Mi se na planeti suočavamo sa globalnom krizom vodosnabdevanja. Srbija, ako slušate klimatologe, oni će vam reći, Srbija se nalazi na području koje je izraženo, ugroženo sušom. Mi sve više imamo ljudi koji se bave poljoprivredom, to vide, da sve više imamo duge periode suša i kratke periode velikih kiša koje izazivaju poplave i koje dodatno pojačavaju krizu vodosnabdevanja. Ovog leta smo imali restrikcije vode u 22 lokalne samouprave. Znači, to su neki sistemski globalni problemi sa kojima se suočavamo. A onda na sve to stavite ovu korupciju, bezakonje i nedostatak vrednostnog sistema koji ne ceni javni i građanski interes, nego ceni samo svoju kratkoročnu dobit. I kako onda sada stvarno ono biti, ne biti emotivan, biti racionalan i analizirati ovo na način koji analiziraju Sonja i Dragoljub.
Pravo na vodu je stvarno zajedno sa ovim ljudima ovde i sa mnogim ljudima u Beogradu i širom Srbije istrpelo sve institucionalne mehanizme da se izbori protiv izmene prostornog plana, odnosno plana detaljne regulacije za Makiško polje. Učestvovali smo u ranom javnom uvidu koji je trajao čitave dve nedelje, zamislite. Učestvovali smo u javnom uvidu koji je takođe trajao dve nedelje. Javna rasprava je održana u sred pandemije uz uputstvo komisije za planove, koja je rekla, ne mogu da uđu svi ljudi koji su podneli primedbe na javnu raspravu, nego zbog pandemije ćemo napraviti spisak, pa ćemo onda skratiti i mi odlučiti ko će da učestvuje u javnoj raspravi i ko neće. Ostali smo ispred, protestovali smo, evo svi ovi ljudi ovde, solidarno, jer nismo želeli da učestvujemo u tom lažnom procesu. A imali smo argumente, nije da nismo imali argumente i nije da struka nije rekla svoje, nažalost nije rekla svoje institucijama, zato što su one bile zatvorene za to, nego smo govorili na ovakvim tribinama, govorili smo na ulici i nisu nas čuli. I sad, danas ste me pozvali ovde da damo neki odgovor na to šta je plan za odbranu Makiša. Nažalost, to je ono što smo svi mi pretpostavljali da će se desiti, ali opet nismo hteli da odustanemo od ovih institucionalnih mehanizama, nego smo pokušali da učestvujemo i da utičemo. I došli smo do toga da sada na jedini mogući način da se izborimo jeste na ulici, na Makišu, da blokiramo radove i da pokažemo da zaista ne želimo da pristajemo na ovo. I sada to je nešto što ćemo mi svakako da uradimo i što radimo i to nije pitanje i sada gledamo ove ljude u publici, znam da će oni isto to da urade. I takođe i ljudi koji nas prate na Facebooku, na našim Facebook stranicama, oni prate ovo zato što razumeju i znaju. Ali mi je stvarno pitanje i hoću da iskoristim ovu priliku da ne bih uludo protraćila još jedan govor. Za one ljude koji nas ne gledaju na Facebooku, da se zapitaju gde je njihova crvena linija, gde je njihova linija dostojanstva, šta još treba da vam uzmu da se vi pobunite. Ljudi na Staroj planini su se pobunili, inspirisali na sve i pokazali nam da može. Ljudi širom Srbije pokazuju da može. Na dobrom smo putu da se izborimo za Rijevu. Znači, postoji mogućnost i postoji šansa da se izborimo. I stvarno, evo, apelujem, mislim, sada ne mogu da dođem do tih ljudi koji nas ne gledaju na Facebooku, ali hoću da pozovem vas koji nas gledate, da pozovete druge ljude koji nisu tu sa nama, da svi uradimo zajedno to, da se zapitamo. Ne moramo da se možda zapitamo za početak naglas, ajde zapitajte se u svojoj glavi, gde vam je linija dostojanstva, gde vam je crvena linija. I to je ono što stvarno želimo da pitamo sve. Želimo da pitamo ljude u Jaroslavu Černom, želimo da pitamo ljude na fakultetima, želimo da pitamo studente, želimo da pitamo zaista sve građane Beograda, građane Srbije, gde vam je crvena linija i šta još treba da vam uzmu da se pobunite. Eto, mislim, to je neki moj odgovor, nažalost nije neki sad sistemski, nije argumentovan, mislim da smo to potrošili, sada je stvarno vreme da ustanemo u odbranu svog osnovnog dostojanstva i slobode. Hvala, Žaklina. Radomire, Ne davimo Beograd već godinama ukazuje na probleme ovog grada. Da li je ovo sada najveći problem koji mi imamo? I kako vi gledate uopšte, šta je rešenje za ovo što nam se dešava pod ovom administracijom u našem gradu? Hvala na tom pitanju i stvari hvala na ovom dosta temeljnom i značajnom uvodu koji su ljudi koji svakako znaju o čemu pričaju rekli, te ja onda neću da bacam više na taj tas ništa, jer je situacija zaista teška, to smo zaista i čuli. I mislim da je odgovor na to pitanje bi trebalo da mi tražimo i kao Ne davimo Beograd i kao kroz ovu zeleno-levu koaliciju ili kroz, u ostalom, svi drugi ljudi bi trebalo da traže
sistemsko rešenje koje ćemo morati da dobijemo na izborima. Morat ćemo da sklonimo ovu vlast ukoliko očekujemo da se odluke donose na neki drugi način. Mi Goranu Vesiću, Ireni Vujović, ne znam, Siniši Malom, koje argumente vi koristite da s njima razgovarate? Ja mislim da su to vrlo pametni ljudi, da su to ljudi koji su svoju inteligenciju, svoju veštinu, svoju skupo obrazovanje iskoristili da bi upravo na zajedničkim javnim dobrima zaradili. Oni i njihovi povezani investitori, prijatelji, ortaci, svi oni koji su u dilu. Dakle, to je jedna skupina ljudi koja je otela našu državu i koja prosto koristi tu situaciju da se obogati i da obezbeti beneficije za sve one koji se nalaze u njihovom, u tim povezanim sudovima vlasti, režima ili kriminalne političke elite, kako ih mi nekad zovemo. E sad, kad dođemo do toga šta treba da uradimo, naš put je nekako od toga da smo protestovali, kao što je Žaklina i rekla, protestovali smo za čist vazduh, protestovali smo tražeći vodu, protestovali smo ne dajući parkove, šume, trgove, dakle, to je nešto što ćemo svakako raditi, to je nešto što mora da se radi, ali mora da se u stvari napravi korak dalje i ja imam tu ambiciju zato što vidim da Srbija ima pametnih ljudi, stručnih ljudi, ljudi kojima je stalo, ljudi koji se brinu da to u kakvom stanju živimo i mislim da mi ne treba da se zaustavimo tu, već da treba da prosto donosimo takve odluke koje će biti nama u korist i koje će nam omogućiti da živimo u dobrim gradovima, da živimo u zdravoj Srbiji, da živimo u prosto u jednom društvu, a ne zaboravimo i solidarnost i ne zaboravimo da jedni na druge treba da mislimo, da treba da brinemo jedni o drugima i ispričat ću vam jedan iz tog polja solidarnosti, jednu anegdotu od pre neki dan, bio sam sa ovim radnicima iz Vijetnama i sad oni ljudi se žale na svašta, oni su potpuno, užasno izgledaju ti uslovi u kojima se oni nalaze, svuda je blato, njih je 500 nekom skučenom prostoru, ne mogu prosto da žive u takvim uslovima, ali mi je bilo jako to zanimljivo kad su se žalili na vodu, kažu ovde je voda brown, ovde ne valja voda u Zrenjaninu, ali to je izgleda čitav jedan grad je žrtvovan jer čitav Zrenjanin nema vodu i tako je žrtvovan i tih milion stanovnika Srbije koji nemaju pijaću vodu u svom vodovodu i zato ja smatram da mi treba da vratimo javni interes u politiku, treba da politika služi da ograniči samovolju i bahatost investitora. Dakle, nemamo mi ništa, niko ovde nema ništa protiv toga da ljudi rade, grade, razvijaju različite nova naselja, da kroz to ostvare profit, da zaposle nove ljude. Znači, u ostalom, mi se i svi zalažemo za tako nešto, ali ne tako što će to da dovede u naše zdravlje, naše živote, živote naše dece u rizik. Dakle, postoje načini kako se može graditi, gde se može graditi da to bude na korist svih u ostalom. I hteo bih još da kažem par stvari oko cele situacije sa vodom. Dakle, mi moramo zaštititi vodoizvorišta, ne samo Makiš, već na drugoj strani reke ovaj Savski nasip. Moramo obezbediti da se obale ne mogu privatizovati, kao što nam se to toliko često, sada se to sve češće dešava, jedna u Zemunu je Akademija Kočević prosto legalno kupila obalu. Kako možete da kupite obalu? Mislim, onda imamo situaciju da imamo na svaki, na Novom Beogradu, prosto vi ne možete do vode ni da dođete. Znači, na svakih 5 metara, nema ni 5 metara razmaka između splavova koji su zagradili, či to nisu splavovi, to su zgrade, samo što one stoje u vodi. Onda imamo situaciju, znači, gde god zagrebete, vi ćete naći da neko otima nešto što je zajedničko. Ogroman interes kapitala. Pogledajte investitorski urbanizam koji nam otima prosto sve ono što bi moglo biti korišteno za zajedničke stvari. Eto, u takvom okruženju moj odgovor, poziv i to ideja vodilja u sledećem periodu jeste da mi ovu vlast oteramo, skinemo, tražimo odgovornost, ali pre svega dovedemo ljude koji će donositi odluke u korist građana, da to uradimo na prvim sledećim izborima. U Beogradu imamo veliku šansu. Beograd može biti prvi korak da ta promena dođe i za celu Srbiju. Na kraju mi iz Beograda to i dugujemo celoj Srbiji zbog toga što su uslovi života u svim drugim gradovima mnogo lošiji nego u Beogradu. I ja bih isto
iskoristio ovo da pozovem te ljude koji nas gledaju, da objasne svojim komšijama, kolegama, koleginicama, ljudima sa kojima dolaze u kontakt, da je neophodno da svi tome damo doprinos. Znači, ne možemo ćutati i čekati da se to samo desi, a koliko danas niste potrošili barem neko vreme da se bavimo ovim zajedničkim poslom, grešite. Moramo se zajedno izboriti da živimo u dobrom gradu. Eto, hvala. Hvala. Gospodin Aleksandre. Htela sam da vas pitam kakav je plan za odbranu Makiša? Ima li nekog plana za odbranu Makiša, s obzirom smo čuli stručnjake da je ovo za Beograd jedno od najvažnijih pitanja? Čovjek bez vode ne može. Pa, ti si živiš u Zrenjaninu, 20 godina nemate vodu, pa viš može i bez vode. Šta je problem? S tim računaju ti svi koji će da drljaju tamo po Makišu. Pa šta, može se živjeti i bez vode? 2/3 sveta živi bez vode. Samo jedno pitanje za nas sve, smo mi normalni da to dopustimo ili ne? Priča se ovdje, stvarno se pominje nekakav termin, kako se zove, održivi razvoj. Država u kojoj živimo, to je to ovo što u čemu živimo, nije država, nego to što je me servirao Aleksandar Vučić, to bih ja prenazvao neizdrživi razvoj. Danas smo bili gore opet u izvoru, pa ste mali izvor. Pa nije slučajno izvor. Svuda okolo je izvor. Samo što ovi kad dođu izbori, oni im zavrnu izvore i ucenjuju seljake da će imati vode ili ne. Pa se imaju vodu. Im zavrću slavine gore izvorište, su okupirali njihovu vodu. Zato se pre 100 godina kod nas na Staroj planini da je neko došao da otima vodu, ko što sam tamo došli ovi Josići, ovo što smo se mlatili 4 godine po rakiti i po toplom dolu, to bi moji pradeda i njegova ekipa odmah vešali. Da neko dođe da otima vodu. Što se mi raspravimo oko toga? Što se mi raspravimo oko toga da će neko da nam tera ljudi koji nas hrane, gore iz Jadra, Nedeljica, ne znam, iz Rekovca, to nas sve hrani. Mi se raspravimo oko stvari kojima nema, oko kojih nema bre rasprave. I šta ćemo mi sada radimo? Ima nas dovoljno tamo da odemo na Makiš. Ne znam kako će to da izgleda. Evo ovde je Goran Petković, bila naša ekipa prekjuče. To je ogroman prostor. I šta sad mi smo sve rekli? Rekla nam je Sonja, rekao nam je Bakić, rekao nam je Denis Božović. Rekli su nam brez najpametniji ljudi, ako neko krene to da drlja, ostavit će nas ludaci bez vode. I sad se mi ovde tu sad raspravljamo i tako dalje. Ja bih samo da pozovem one koji nisu tu, a koji se sa nama slažu, da treba to sistemski menjati. A kako da menjaš sistemski kad nema sistema? Dakle, poziv za svu opoziciju, i za Đilasa, i za Jeremića, i za Boška, i za sve ostale koji pretenduju ovdje da se pojave na izborima, također za sve organizacije, aktiviste, udruženja, da se mi nađemo, evo, koliko sutra na jednom mestu i da se dogovorimo kakav je plan odbrane Makiša. Ako neko to prati, evo, da kažite da hoćete, sutra se nađemo u 12 sati svi. Ako smo normalni, hoćemo. Ako ćemo i oko toga da pravimo nekakve kalkulacije, ko je bolji, ko ima više glase oko toga, da gledamo dalje neko sad tu, ne znam kakav mu je rating i tako dolje, onda stvarno nismo normalni. Što se mene lično tiče, neće prvi put biti ja stanem pred bager i to ću da uradim i to je moj lični čin. Kao u Rakiti gore volove se desi ista stvar, kad su i Narodne patrole i Marinika Tepić i Ne davimo Beograd i Žaklina Živković i levi i desni, kad nije bilo bitno da smo i kakvi smo stali, svi lepo razvalili onu cev da ta reka bre nastavi da teče. E, to bih volio da vidim, ako smo normalni, ponavljam, to ćemo svi zajedno da uradimo. Ajte bre se dogovorimo za početak da zajedno uradimo nešto, da odbranimo Makiš, da nam ostane voda. Hvala lepo. Hvala Aleksandre. Nebojša, vi ste učestvovali u odbrani jednog grada, ako možemo tako da kažemo, grada Šapca. Kako vama izgleda ova administracija uopšte? Znači, gledamo ove stvari što se dešavaju po gradu. Kako izgleda ova administracija? Kako se ovaj gradom upravlja? I nakon decenija najavljivanja ovog projekta metro, koji je korišćen uvek u predizborne svrhe, nego na korist građana. Da li mislite da je to uopšte sprovodljivo i da li se u ovim gradom uopšte upravlja ili se on samo ruinira? Da, ja mislim, hvala Teodora na ovom pitanju, ja mislim da su sve rekli i Žaklina, i Sonja, i Dragoljub, i naravno Mika i Ćuta. Postavlja se pitanje šta sad tu može da se uradi. I
sve ovo o čemu mi govorimo je istovremeno i veliki problem, ali ja mislim da postoji rešenje. Rešenje je u zajedništvu u kome oni ljudi koji dele iste vrednosti, oni ljudi kojima je ovo važno, mogu da okupe veliki broj drugih ljudi oko sebe. Ljudi vole aktivizam. Ljudi vole da se borite za njih. I veliki broj ljudi, bez obzira za koga sada glasaju, oni vide da ovo ne valja. I jako pozdravljaju svakog onog ko je spreman da se bori za svaku i najmanju sitnicu koja negde ugrožava dobar život građana po Srbiji i u Beogradu. I zato su se ove male borbe, koliko god se nekad Žaklina činilo da je besmisleno i da nigde ne vodi i da nema svrhu i da je beznadežno i da smo mi, kako bih rekao, beznadežan slučaj, zapravo su to sve borbe koje nas evo negde polako sabiraju. I evo doveli su nas da večeras pričamo o tome. Ja sam ponosan na činjenicu da imamo političku saradnju i akcija Otvorena platforma i Ne dajmo Beograd i od skora evo i Ekološki ustanak i da je to jedna grupacija zelena ili zeleno-leva koja može da donese tu promenu, koja će u svom fokusu imati i ima upravo ove teme o kojima mi govorimo. Često nam kažu da je to luksuz, da je luksuz kada pričate o vodi, o šumi, o reci, da to sad kao to, time se bave neka druga društva, neka društva koja su dosegla, ne znam, nekakve visine. Nema visina bez ovoga. Ovo su osnovne stvari. Ovo su bazične stvari. I one moraju da se zaštite da biste mogli da imate bilo kakav napredak ili bilo kakav progres. Ako nema, mi ćemo stvarno biti deponija sveta. Mi ćemo stvarno biti jalovište za sve prljave tehnologije koje sad postoje. Imaćemo 3. aprila izbore. Imaće građani jedan vrlo jednostavan izbor. Ili ćete glasati za Rio Tinto, tako što ćete zaokružiti SNS, ili ćete glasati protiv toga. Ili ćete glasati za to da se upropasti vaše zalihe pijaće vode ovde u Beogradu, ili ćete glasati protiv toga, da se one odbrane. I postoji vrlo jasan izbor. Dakle, ako glasate za vlast, ovakvu kakva je sad, imat ćete Rio Tinto. I to vam oni kažu. Oni glasaju za to u parlamentima Loznice, u nacionalnim parlamentima. Kao što vidite, sprovodi se projekat, doneta je odluka, najavljeno izvođenje radova za Makiš. Dakle, to nije nešto što možda neće da bude, to će da bude. I imamo priliku da to odbranimo. Imamo priliku da se protiv toga borimo. I svaka borba i svako izražavanje građanske neposlušnosti je odlično i dobro došlo. I sve to treba da nas negde dovede do 3. aprila, kada za to veliki broj građana koji nemaju snage, zato što su uplašeni, zato što su ucenjeni, da to rade zajedno sa nama, doći će i glasat će. I to je trenutak da se desi ta velika promena. Hoće li ovo biti mesto za najprljavije tehnologije i jeftinu radnu snagu, ili ćemo moći da napravimo suštinski dogovor kao ozbiljni partneri sa zapadnim državama i sa Evropskom unijom i sa Sjedinjenim Američkim državama. Da budemo partneri. Dakle, vidite, hoćemo li da branimo Srbiju ili ćemo da pustimo, da ide kako, ili će svi radnici zaposleni u Srbiji biti i u istom statusu kao ovih 500 koji su došli ovde skoro, evo muče se tako kako se muče Vijetnamci. Hoće li radnici Srbije biti Vijetnamci? Ili će biti radnici koji uživaju neka prava? Ili će svi završiti u nekakvom blatu, bez ikakvih uslova, a mi bez ikakvih elementarnih prilika za dobar život? Ispod Mačve se nalazi veliko podzemno jezero pijaće vode. 4,1 tona u sekundi. Svakoga dana, cele godine. Postoji dovoljno pijaće vode za ovih 1 milion stanovnika koje sad nemaju. Najveći broj njih živi u Vojvodini. 70% Vojvodine nema pijaću vodu. Postoji zaliha pijaće vode koja se nalazi ispod Mače, koja može regionalnim vodovodom se dovede za cijelu Vojvodinu. Da svaka kuća u Vojvodini ima pijaću vodu. Umesto toga, mi ćemo da razorimo Jadar, da onemogućimo da se desi bilo šta dobro u Jadru, koji je inače jedan od najkvalitetnijih poljoprivrednih krajeva Srbije, i upropastit ćemo našu priliku da imamo dobar život. I to upravo rade sada.
Milion i 800.000 ljudi, trećina populacije živi u Beogradu. I oni će ostati bez vode. Vi ne možete, vi ne znate šta je to kad bez toga ostanete. Zato što mislite da se to podrazumeva. Mislite da se podrazumeva kad pustite vodu da imate i da je dobra, da možete da kuvate ručak, da se okupate i da spremite nešto dobro za vas i vašu decu. Pitajte Zrenjanince kako im je. Pitajte koliko košta da svakog dana kupite vodu. Svakog dana. 5 litara, 10 litara, ono balonče. I da platite to. Ispostavit će se da to trošite 5 ili 10 evra dnevno. Dnevno. Pa puta broj dana, pa puta broj domaćinstava. Koliko to košta? Koliko to košta? Neko misli da je to luksuz? Ja bih rekao da je to životna potreba. I kad to pretvorimo u sad ove izglede koje nama stavljaju kako će ako se desi Rio Tinto ili kako će ako se desi naselje na Makišu i kako će se ako se desi taj nesrećni metro da se živi bolje, koliko to košta to bolje? I šta mi gubimo kad se tako nešto desi? I sve može da se izračuna. Je li neko računao zdravlje? Je li neko računao koliko košta zdravlje? Nije dok ne ostanete bez njega. A onda kad ostanete, nemate vi ništa važnije od toga. Tako da mi imamo svi zajedno sa svim tim građanima koji sada sede u svojim kućama ophrvani nekakvim beznađem, imamo neku priliku. Uvijek postoje prilike. Ili ih stvaramo, ili, kako rekao, one prolaze. Mi možemo da stvorimo priliku. I ja mislim da to upravo sad što mi radimo, da je ovo stvaranje jedne dobre prilike. Nije bre sve tako crno. Koliko god vas ubeđivali da jeste, nije. Do nas je i u našim rukama. I uvek je bilo. I ja verujem da možemo da stvorimo priliku da se promeni ovo zlo u kojem danas živimo, da se spase voda, da se spase naša budućnost. I ako to radimo zajedno, uspećemo. Ja vam kažem da ćemo uspeti. Eto, toliko. Hvala, Nebojša. Da li iz publike neko ima nekih pitanja? Ništa? Ok, ja ću vam reći, znači, moju jednu onako privatno tužnu priču. Ja sam iz Perleza, to vam je opština Zrenjanin. Dragi Beograđani, ovo je voda sa kojom se ja tuširam. Pa ako želite, ne želite da vam se dogodi što se Zrenjanincima desilo, svi na Makiš. A mi imamo ovde jednu građansku akciju za jedan dobar grad, jer ko vodu brani, na dobroj je strani. I vodu im nećemo prostiti. Ni vodu, ni zemlju, ni vazduh, mislim. Hvala vam ljudi što ste došli, što ste pratili. Ovo je važno pitanje za Beograd.